I veliki pozdrav. Okej, danas neki drugačiji klip, zato što nemam više ideja šta da snim, tako da danas ćemo pokazati naše greške sa snimanja mene i Ambra kad smo se vidjeli, znači ponovo nakon par godina, znam njegov koliko je bilo prošlo. I snimali smo dva klipa ili tri, znači imali smo toliko grešaka da smo bukvalno ono, sjebali, tako da sam ja uzeo neke greške koje su po mene bile smiješne. Ako želite vam pokažem sve greške koje smo imali ja i on toliko snimanja naših klipova, onda napišite to dole u komentarima i sastavit ću vam klip isto tako kao što sam sastavio ovaj. Tako da lajkujte klip, ako želite još klipova, ono, greške sa snimanja tako dalje, tako da uživajte u ovom klipu, donesite kokice, kokice, niđe vezi šalnici. Pogledajte samo klip do kraja i napišite vam u komentarima što mislite o ovom klipu i naravno se subscribeujte na kanal, jer idem lagano tih 6000 subscriber, tako da šta čekate, odvalite taj subscribe i vidimo se kroz pola sekunde, tako da uživajte u ovom klipu i vidimo se. Aj sad to se ponovio, najme. I veliki pozdrav. Šta ti je kao? I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video iz Auschwitza. Poljska. Šta ima narodić? Jeste Hacker 15 ovdje sa dotičnim gostom, kak se zoveš? Is. Sa Isusom. Ovaj mi se slika.